E sad, rekla si šta voliš. I sad prenosim to na onaj poslanički mandat. To ti najbliže, da li pokušavaš da i kao poslanik tamo dejstvuješ, deluješ u tom smislu? Pa tačno je to, ja sam se trudila Da li si da član nekog odbora ili ne? ja sam član odbora za pravo deteta, onda sam zamenik člana odbora za zaštitu životne sredine i to sam zamenica, moram, pošto Da. sam za rodnu Da. ravnopravnost, zamenica Aleksandru Jovanoviću Ćuti. Tako da prisustvujem i tim sednicama. Ja sam bila u Majdanpeku oko Starice kad je bilo, tada je zasedala, u stvari odbor je zasedao na terenu. Onda smo imali vrlo neprijatnu situaciju kad su mnogi poslanici došli, kad smo išli do Rakite i trebali da obavimo razgovor sa predsednicom opštine iz Babušnice. E sad, dalje, kad nisi, već si ti rekla, ali da malo budemo još detaljniji, kada nisi na sednicama, a u Beogradu si, i kada nisi na sednicama, a u Pirotu si, šta je tu najvažnije? Pa najvažnije je da ja svakog trenutka znam ko sam i šta sam, taj razgovor sa ljudima, jer saznalo se, ipak je Pirot mala sredina, zna se ovde da sam poslanica opozicije, meni se javljaju moji prijatelji, javljaju mi se građani, imam razgovor sa njima i što je meni najbitnije, svi mi znamo koliko svaki čovek ima problem. Oni su želeli nekako tu svoju muku, te svoje probleme da podele sa mnom. Nažalost, ja nisam u situaciji da mogu nešto posebno ljudima da pomognem, ali bar mogu logističku podršku da im pružim. Sad prelazimo na ove teme koje su opšta mesta. Uskoro će izbori. Neko govori izbori da biramo ljude, a ne stranke. Kako ti gledaš? Kako treba izabrati recimo gradonačelnika i tako dalje? Da li na ime ili da on je u kutiji gde piše stranka ta i ta, pa neka oni izvade nekoga. Razumeš? Moje razmišljanje o tome i moj, eto da kažem, čak i stav o tome, pogotovo ovako na lokalu gde su male sredine, onda treba birati osobu u koju narod ima poverenja, da narod toj osobi veruje, a ne kao što se do sad radilo. Imamo kampanju, dolaze stranke, obećavaju. Ja sam imala tu priliku da mnoge stranke čujem. Ovo sad pričam kao osoba pre nego što sam Dobro. postala poslanica. Dolazili su. Mi smo rado primali svaku stranku u Temsku. Čak je udruženje onda imalo jednu odluku da svakoga ugostimo, da sa njima budemo. Mislim na udruženje žena koje je iz Temske. Svi su oni nama obećavali. I onda su mnogo laki na rečima. Ali da li su nakon izbora sva ta obećanja ispunili? Pa nisu. E to je to što se meni ne sviđa kao ženi, kao osobi koja drugačije gleda na sve.